Mi smo, ajde, za ovih 10 plus godina više puta imali te neke situacije da kada narastemo na nešto što je kritična tačka, otprilike oko 50 ljudi, često sam umeo da kažem tu rečenicu: procesi koje smo imali više ne rade na ovoj skali, a procesi koje nismo imali, nismo uspostavili na vreme, sada nas ta činjenica boli više nego ikad. I ti sad kad pogledaš opet načela DAO kao takvih, dolaziš do toga da su to organizacije koje su u svojoj biti transparentne, u svojoj biti decentralizovane i gde postoje jasni mehanizmi kako se zapravo donose odluke. Ako gledamo te decentralizovane autonomne organizacije, koncept je takav da ti treba da zapravo donosiš vrednost i da se priča o vrednosti koju neko isporučuje. Dragi prijatelji, gledaoci, slušaoci, dobrodošli u novu epizodu Digitalk podcasta. Ja sam vaš domaćin, Vlado Kovač, a moj današnji sagovornik je Petar Atanasovski. Petar je već bio ovde u Vrućoj stolici kao moj sagovornik, a sa Petrom i njegovim prijateljem i partnerom Ališom Pušanjem dogovorio sam se da realizujemo dve epizode u kojima ćemo se baviti Web3 industrijom, blockchain tehnologijom i malo vam približiti ono što oni rade, kao i ove tehnologije i celu industriju. Konkretno danas sa Petrom ćemo pričati o tom konceptu decentralizacije, decentralizovanim organizacijama, kako se, da kažem, taj koncept decentralizacije koji važi u Web3 industriji može primeniti i na neke druge stvari. Petar je zaista fenomenalan sagovornik, tako da verujem da vas očekuje jedna zanimljiva epizoda. Mi ćemo se potruditi kroz ovaj mini serijal da vam malo približimo celu Web3 industriju. Preporučujem svakako da ostanete do kraja epizode. Pre nego što krenemo, naravno, samo par važnih napomena koje u svakoj epizodi delimo sa vama. Ukoliko niste do sada, pretplatite se na naš YouTube kanal, kliknite na zvonce kako biste dobili notifikaciju kada izađe svaka nova epizoda. Svi vi koji više volite slušate podcaste, napomena da smo prisutni na svim streaming platformama, pratite nas na društvenim mrežama i, naravno, ukoliko imate bilo kakvu sugestiju, primedbu ili neki predlog, pišite mi na info@digitalk.rs. Pre početka, naravno, velika zahvalnost kompanijama koje su prepoznale vrednost onome što radimo u okvirima Digitalk podcasta i podržale naš rad. Partner Digitalk podcasta je Raiffeisen Bank, banka koja je po mnogim inovativnim rešenjima pionir u digitalizaciji bankarskih usluga na srpskom tržištu. O tome svedoče i svetske nagrade za najbolju digitalnu banku u Srbiji. Ta inovativna rešenja ne bi bila moguća bez konstantnog ulaganja u ljude, prvenstveno iz digitalnog i IT sektora, koji je osnovi orijentisan ka biznisu. Zašto oni vole da rade u Raiffeisenu? Pogledajte na profilima banke na društvenim mrežama. Zahvalnost naravno dugujemo i našim ostalim partnerskim kompanijama. Veliko hvala kompaniji NIS, Ananas e-commerce, Ideja online prodavnici. Pominjemo Ideju, ne zaboravite promo kod 1000 Digitalk, koji vam omogućava da štedite kupujući u Ideja online prodavnici. Zahvalnost dugujemo i našim prijateljima, Bivic Aktiva Brain Level Up Booster. Kada želite da živite i radite na višem nivou, uzmite Bivic Brain Level Up za više energije i bolju koncentraciju tokom dana, a više informacija o Bivic Brain Level Up suplementima pogledajte na linku koji vam ostavljamo u opisu ove epizode. Naravno i drugari iz davačke kuće Finesa su danas sa nama, dvoje vas sa najbržim ili najkreativnijim komentarima na ovu epizodu. Nagradit ćemo sa dva primjerka finesnih knjiga, a za sve vas ostale ostaje da važi promo kod Digitalk, koji na finesinom sajtu omogućava 10% popusta na već onako snižena izdanja. A sada krećemo sa današnjim epizodom. Ćao Petre, dobro mi ponovo došao u Digitalk. Bolje te našo, hvala na pozivu. Ti si jedan od retkih sagovornika koga po drugi put dočekujem ovde u podcastu, a razlog je to što ti i ja smo par puta razgovarali nakon tvog prvog gostovanja. Ja sam prosto imao želju da sa ljudima iz zajednice koji zaista važe za profesionalce i ono što se kaže ljude od struke, porazgovaram o temama vezanim za Web3, blockchain, da kažem na jednom nivou, u smislu da vi Digitalk publici
objasnite kako sve to funkcioniše iz nekog vašeg ugla i stvari koje su vama važne, da prosto publika malo bolje razume celu tu tematiku, a opet poslednjih par godina se dosta priča o tome, vi ste neko ko je od samih početaka u toj tematici, tako da sa tobom realizujem prvi od dva razgovora na ovu temu. Naredne nedelje ide epizoda sa tvojim kolegom Mališom, tako da verujem da ćemo u dve epizode ovu temu onako vrlo detaljno obraditi i nadam se da nećemo nikoga uplašiti ono sa teškim rečima, ali kao što sam rekao, meni je bitno da vi kao neko, kao ljudi od struke, neko ko je od početka u tematici, kada pričamo o toj nekoj digitalnoj zajednici u Srbiji, date neki vaš uvid zapravo u tu Web3 i blockchain zajednicu i industriju. Hvala ti još jednom na pozivu i hvala ti na uvodu. Da, ti ja smo ima sad već možda 4-5 meseci kako smo pričali na ovu temu i nekako mi se taj koncept šta zapravo vredi obraditi dosta menjao u prethodnom periodu. Mi smo pre, sad već možda 7-8 godina, imali jedan neuspešni startup pokušaj, Blockade mi se zvao, sa idejom da ljudima približimo blockchain baš. I tada je problematika bila što nisi zapravo mogao da nađeš adekvatne resurse. Prosto je teško bilo doći do njih. Nekako postoje taj uzlazni trend interesovanja o temi blockchaina kao takvoj, ali nije bilo toliko dostupnih resursa. I nama je onda fokus bio u tom trenutku, ok, kako da bridžemo taj gap edukacije i da ljudima prosto omogućimo da imaju kvalitetne materijale i da mogu da se onboardu iz nekih tradicionalnih industrija u Web3. Danas bih rekao da je problematika skroz drugačija. I tu dolazimo i do ovog koncepta zašto pričamo baš na ove teme, zato što ako uzmemo jedan specifičan segment ili pričamo uopšteno o osnovama, postoji mnogo materijala koji su stvarno dobri i dotaći ćemo se normalno i njih. Ali nekako mislim da je ljudima opet bitno predstaviti to neko naše iskustvo bez sada da možda potenciramo pojedinačne projekte, nego možda te neke lične razloge zašto smo mi u industriji, šta nas tu zanima, šta nas tu pokreće i tako dalje. I onda pošto smo ti i ja prošli put pričali na temu građenja proizvoda, a postoji ta i druga sfera mog nekog ono jakog interesovanja, to je građenje organizacija kao takvih i zajednica takođe, onda sam poželao i danas da se osvrnemo možda na taj drugi deo i opet iz ugla Web3-a kao industrije. Mi smo prošli put, ono da kažem, tebe predstavili sa tvojom pričom kako je tvoj razvojni put i profesionalna karijera tekla. Ti si takođe jedan ono, kako da kažem, od arhetipova Digitalk podcasta kada su sagovornici u pitanju neko ko je potekao iz Isaaca. Ja ću samo, nećemo sad ponovo pričati karijeru, ja merujem da te, ako neko je prisutan u toj digitalnoj zajednici, onda si ti, pa nećemo sad ponovo ono pričati, ja ću samo napomenuti da si ti trenutno jedan od partnera u Attic 42 Venture Builderu i te teme smo se ono dotakli prošli put, šta zapravo predstavlja Venture Builder. E sad, mene ono što sad na početku interesuje jeste kako je tekao taj tvoj ulazak u Web3. Pa, bilo je ono splet srećnih okolnosti, rekao bih. Mi smo u sklopu Devane svojevremeno imali Devana Labs, koji je bio okrenut ka softverskim i hardverskim proizvodima koji su prosto nama bili interesantni. Dakle, Devana imala taj jedan proizvod kog je živela, poprilično okrenut WordPress zajednici, a ovde je bilo nešto što ne mora uopšte da bude vezano za WordPress. Jedan od tih projekata je bio Lemon Email. Mališa, moj partner, prijatelj s kojim ćeš pričati takođe na ovu temu, je vodio i Devana Labs i Lemon Email i takođe je pokrenuo Blockimon, koji je bila prva zajednica tog tipa u Srbiji verovatno i u regionu tada, i tu se već stvarala neka, da kažemo, koncentracija ljudi koje je to zanimljivo, ali rekao bih pre uopšte bilo kakvog hajpa. Dakle, to je pre perioda ICO-va, pre nego što je to ušlo u neki ono mainstream kanale.
Tako da mi smo tu pristupili Lemon Emailu kao nečemu što je, ajde da vidimo šta ova tehnologija zapravo donosi. I taj proizvod nikada nije postao komercijalno uspešan, ali zahvaljujući njemu jesmo došli na radar da budemo među par ekipa u svetu koje su imale, da kažem, end-to-end ekspertizu da iznesu proizvod na tržište u toj novoj tehnologiji. U paraleli se dešavao MVP workshop koji je u tim ranim danima, koje danas i ne spominjemo, pošto, da kažem, nisu toliko vezani, u tim ranim danima više je bio okrenut ka konsultingu, ka s jedne strane potencijalnim founderima da im pomogne u tome da validiraju svoju biznis ideju, da naprave svoju produkt strategiju, da dođu do prvih korisnika, a sa druge strane investitorima, odnosno VC-evima, da uradi možda neki due diligence i da im pomogne u tom aspektu. Tako da je MVP workshop postojao kao entitet koji je više bio, da kažemo, okrenut možda ka nečemu što je danas Atik 42 ili pod deo Atik 42-ke. A onda, zahvaljujući, kažem, Lemon emailu, su počeli da dolaze i upiti sve više i više vezani za blockchain i nekako, kažem, tada se krenulo je da se stvara i zajednica kod nas, krenuli su da se stvaraju, da kažem, i neki drugi projekti da izlazi iz toga, da dolaze upiti od klijenata je da li biste vi mogli da nam pomognete sa ovim. I onda u sklopu toga je i moje interesovanje, da kažemo, sve više i više raslo. I ono što mi je interesantno to je da kroz ulazak u blockchain, kroz učenje o blockchainu, što više, ono da kažem, što više učim, to više sam svestan koliko ne znam. I nekako kroz sve što me interesuje, tu se nalazi neka presečna tačka mnogih stvari. Ok, tehnologija je svakako jedna, matematika, primenjena matematika, kriptografija, koje su mi, da kažem, bliske bili kroz fakultet, su tu, ali tu takođe postoji i psihologija, sociologija, istorija, andragogija, filozofija. Kada razmišljamo o nekim stvarima koje proizilaze iz te Web3 industrije i onda često poželim da upišem opet fakultet ili čak da se vratim na ove svoje stare studije, da ih sada kroz neki drugi naučare posmatram. Tako da eto, to je nešto, da kažem, što me drži baš, jer postoji toliko stvari koje su mi interesantne, a vremena premalo da sve to naučim. Pazi, moram priznati da je tvoj entuzijazam onda daleko, daleko veći od mog. Ja se stvarno izistinski ložim na ovo što radim, ali nijednom još nisam poželao da se vratim na fakultet, ono ponovo. Ali ovo sad kad si mi rekao dokle, da kažem, seže tvoje interesovanje, čim si pomenuo Devanu, odmah mi je jasno kada je to bilo. To je, to su, da kažem, baš početci. Da, to je zapravo bio, mislim, neki sam kraj 2015. pa onda početak 2016. kada je krenulo da se priča o Lemon emailu, ako se ne varam sad sa vremenom. Dobar, Devana je stvarno iznedrila neke zaista sjajne kadrove, tako da i drago mi je što i dan danas pominjemo. Jeste. Kad pogledamo, mislim sad stvarno šta je sve proizašlo nekako, odnosno ljudi koji su prošli, s kojima smo imali sreću da radimo, gde su danas, i dosta nekih tu stvari koje su nama bile jako bitan deo te kulture smo mi prosto inkorporirali u naše firme, tako da. Sad ne znam da li sam baš u razgovoru sa tobom, kad smo snimali prvu epizodu podcasta, to pominjao, ili sam skoro sa nekim drugim, ali to mi je, na primjer, to mi je velika žal što imam taj vremensko nepoklapanje, što nisam bio u prilici, ili možda ko zna jednog dana, što sa Prelovcem nisam podcast snimio, ili što nije bio na nekoj našoj konferenciji, to mi je velika želja. I to ćemo valjda promenimo. Super. E sad, u samom uvodu rekao si da su se i tvoja interesovanja menjala i da si ti sada, da kažem, u tom nekom u toj nekoj fazi gde postoji to tvoje interesovanje za organizacije. E sad, tu bih te zamolio da nam to malo objasniš šta to zapravo znači. Pričali smo o skaliranju organizacija, zatim
ti si meni pomenuo, ja ste rekao, ovo mora da se, ovo mora da se googla, da se, da se istraži šta su to DAO organizacije, i tu onda faktički ovaj negde i krećemo sa tom pričom o decentralizaciji, koja je negde možda ovaj srž Web3-a. Da, dobro, mi smo, ajde, za ovih 10 plus godina više puta imali te neke situacije da kada narastemo na nešto što je kritična tačka, otprilike oko 50 ljudi, često sam umeo da kažem tu rečenicu: procesi koje smo imali više ne rade na ovoj skali, a procesi koje nismo imali, nismo uspostavili na vreme, sada nas ta činjenica boli više nego ikad. To je zanimljivo isto sa, sa Ivanom Sabjelajicom, ovaj, kada smo pričali, i njegova prva direktorka, naša zajednička prijateljica Aleksandra, kaže, to vam je zapravo najgluplji, mi smo dugo verovali da je to neki ono, limit, i to je dobra veličina organizacije za koju treba optimizovati. Ona kaže, to vam je najgluplja veličina organizacije, zato što više niti si dovoljno mali da budeš agilan i da imaš prednost ono, malih konkretnih timova, a niti si opet ovaj veliki posložen da možeš da postigneš stvari. Onda si kao niti tamo, niti vamo, nemaš prednost ni jednog od ta dva sveta. I mi smo to na svojoj koži, da kažem, osetili. Ovaj. I onda kada udariš u problem i kad krenu tako da ti se ovaj stvari, da ti stvari izmiču iz ruku, normalno ti gledaš sad, ok, kako je neko drugi rešio taj problem. I jedna od stvari je bila meni da povlačim paralele sa nekim ranijim iskustvima, i sad ako ono, često traži, ne znam, primere u sportu, kako stvari izgledaju, primere, ne znam, imao sam bend u srednjoj školi, pa kako su tu ove stvari tekli, neka dinamika, ali normalno i ISEC je veliki, veliki deo te priče. Zašto mi je ISEC bio interesantan? Zato što ISEC baš mogao da pomogne sa skaliranjem, dok su, ajde da kažem, waterpolo i bend mogli da pomognu sa ove više timske strane i organizacijne strane, ISEC je mogao da mi pomogne u razumevanju toga kako stvari mogu da, da skaliraju. I kasnije kada smo krenuli da pričamo i o DAO-ima uopšte kao konceptu, odnosno decentralizovane autonomne organizacije, nekako što sam više razmišljao o tome, meni je opet ISEC tu bio neki primer kako te stvari mogu da funkcionišu u praksi sa nekim, da kažem, paralelama i nekim stvarima koje se podudaraju, jel te? Jer tu je bitan taj moment transparentnosti, autonomije i kako zapravo se, da kažemo, zadržava odgovornost na određenom entitetu, a opet kako funkcioniše to, da je delegiranje posla, delegiranje odgovornosti, a da sve kao, kao širi, širi koncept ovaj funkcioniše. I takođe, ovaj, spomenuli smo Devanu. Devana imala tu radikalnu transparentnost koju smo mi takođe ovaj, inkorporirali i dobro, prilagodili opet onome što je nama kontekstualno bitno, ali to je da zapravo svako može da dođe do bilo koje informacije koja mu je potrebna. Ne postoji informacija koja je sakrivena, samo je potrebno je to da pitaš ili da tražiš kontekst za određenu stvar i možemo da pričamo na bilo koju temu unutar firme. I ti sad kad pogledaš opet načela DAO kao takvih, dolaziš do toga da su to organizacije koje su u svojoj biti transparentne, u svojoj biti ovaj, decentralizovane i gde postoje jasni mehanizmi kako se zapravo donose odluke. I onda, kažem, meni je ta neka paralela između, ok, s jedne strane imaš nešto što ti je u industriji bitna tema i gde pokušavaš da predvidiš kuda će se kretati taj trend, ali sa druge strane imaš nešto što si prošao i video u praksi i u krajnju ruku pokušao si svoje firme da gradiš na sličnim konceptima i sličnim načinima. Tako da eto, mislim da smo tu kad smo udarili u taj problem skaliranja, krenuli da razmišljamo i o tome kako te stvari zapravo efikasnije mogu da izgledaju na drugačiji način. E sad, ti se meni ovaj, u pripremi današnjeg razgovora pomenuo te neke trendove koji, da kažem, ono, mogu da budu indikatori zašto su decentralizovane autonomne organizacije, odnosno da, zašto su one organizacije budućnosti. Šta je, da kažem, ono, to što se dešavalo, ti si mi pomenuo, ajde da kažem,
pandemija je uticala svakako na, ovaj, na, mnogo, na mnogo industrija, taj remote rad, svi smo umreženi, dostupnost ono informacija. A mislim, da ostavimo skroz dao po strani. Aha, znači da dobro. Nevezano sad kad pričam uopšte o organizacijama, kad pričamo o radnom okruženju, kao takvom, neminovno je da se promenilo u prethodnih 4-5 godina drastično. I sada postoje, dakle, firme koje pokušavaju na neki način da vrate zaposlene nazad u kancelariju, jer s jedne strane većina ljudi se navikla na neki novi ritam, ali sa druge strane primećujemo sve neke nedostatke tog novog ritma i prosto kažemo, ok, nismo efikasni kao što smo bili ranije. I moj sad tu lični stav je nekako da ako pokušavamo da rešimo problem kroz forsiranje formi, a ne zapravo da se bavimo suštinom, suštinom problema, nećemo ništa postići, mi ćemo samo zamaskirati. Tako da sad možda je to malo onako subjektivno mišljenje s obzirom da nikada nisam bio deo sistema gde se stvari vrednuju na sat, gde, znači uvek je to bilo fleksibilno radno vreme, fleksibilno okruženje, ali je vrlo postojao visok nivo te odgovornosti, accountability, ne znam da li postoji, da kažemo, na to mislim, i očekivalo se prosto i od pojedinci, od tima da preuzme tu odgovornost. I onda kada pogledamo, dakle, sve te trendove, nekako mi delo da smo prethodnih par godina prošli nekoliko možda i ciklusa za neke, prosto industrija nije bila spremna i firme nisu bile spremne, to je taj odlazak na remote rad uslovljen pandemijom, pa zatim smo imali onda nagli rast u nekim ovim industrijama, pa smo imali onda pad sa druge strane i krizu koja je usledila. Imali smo jedan, ako se ono, pre godinu i po dana, čini mi se da je bio onaj quiet quitting kao trend u Americi o kome se pričalo. Zatim smo imali paradoksalno zapravo layoffove koji se dešavaju i sad nekako opet to je pričamo da ova godina treba da bude izlazak iz krize i da se opet dešava ovaj talas zapošljavanja. Ali ujedno i vidimo, kažem, taj trend da firme pokušavaju da kontrolišu, uslovno rečeno kontrolišu, mislim, svoje zaposlene kroz to što treba da sede na određenom mestu, da prate ovaj njihov rad, što i dalje ne vraća na ono šta je zapravo vrednost koju ti donosiš tom timu. E sad, ako gledamo te decentralizovane autonomne organizacije, koncept je takav da ti treba da zapravo donosiš vrednost i da se priča o vrednosti koju neko isporučuje. Dakle, ne zanima me koliko sati, ne zanima me kako provodiš svoje vreme, kako organizuješ svoje vreme, na kojim još projektima radiš, ne zanima me forma toga da li je part time, full time i tako dalje, nego prosto centralna tačka diskusije treba da bude vrednost koju ti donosiš organizaciji u ovom slučaju. To je jako teško meriti, naravno, i navikli smo kao ljudi da se vraćamo na to koliko je to u satima, ali de facto naš današnji model rada nije prilagođen tome kao što je nekada bilo u fabrici, mislim, ili kao što je i danas u fabrici, ali prosto ako pričamo o nekom kreativnom poslu, gde verovatno programiranje bi trebalo da bude kreativan posao i to kreativno rešavanje problema, ne možemo ga meriti na isti način kao nešto što je mehanički problem koji se rešava na proizvodnoj traci. E sad, koliko se svidelo, to mi se jako svidelo da kroz sve te promene koje su usledile poslednjih par godina, da, mislim, i sam si rekao, ali može, mislim, da se jako lako izvede i zaključak da zaista ta forma prestaje da bude bitna. Ali šta ako te neko onda, šta ako te neko pita po kom mehanizmu onda funkcionišu takve organizacije, kako se donose odluke, kako se organizuje posao, da li postoji hijerarhija ili ne možete hijerarhije. Mislim, ja sam je pojam vrednosti apsolutno i to mi je, da kažem, apsolutno ima smisla i vidim logiku, ali ako pričamo, da kažem, o hijerarhiji, da li postoji, ako pričamo o upravljanju, na koji način funkcioniš? Da, isto zanimljivo, kad pričam, si spomenuo upravljanje, dosta nekih paralela može biti opet povučen,
povučeno sa ovim našim zakonom o zajednicama. I opet mi smo imali te ono samoupravljačke jedinice da. U vreme ovaj socijalizma, ali da podsjeća malo na to. Da, pa podsjeća. I to je sad onaj moment što sam ti spomenuo malo pre, da je to postoji brdo tih stvari koje zapravo ne znam i gde bi mi bilo zanimljivo da pričam sa nekim ko je možda, ne znam, sa FPN-a, ko je više istraživao takve oblike saradnje i ko može da uradi zapravo istraživanje na nivou zašto to nije uspelo, dakle šta su neke ove tu kritične tačke. Ali da se da se vratimo na DAO kao takav, dakle, da isto si spomenuo hijerarhiju, mislim, obično kad kažemo hijerarhija, mi u glavi imamo ono piramidu da. Strukturu ovaj, organizacione ono, chart i onda ovaj, na vrhu jel te, neko koji je ultimativno odgovoran i to se grana dalje. U slučaju DAO-a to ne liči uopšte na to, nego su to prosto povezani timovi, ajde da kažem ono, timovi i ti prosto znaš onda na koji način, ono što smo rekli, se donose odluke, kako se glasa. Normalno mana toga jeste kako da ne budeš birokrat, mislim kako da ne odeš skroz u stranu birokratije, kako možda se krećeš dovoljno brzo i da donosiš ove odluke, ali da s druge strane svaki tim ima svoj cilj koji je usklađen sa nekom globalnom vizijom, doprinosi toj globalnoj viziji i može da bude autonoman u kretanju. Ja sad, u svojoj nekoj inicijalnoj, da kažemo, inicijalnoj strukturi DAO, to je taj, da kažemo, knjiški onako, bi bio koncipiran kao skup nekih mehanizama koji mogu da funkcionišu bez ljudske, ovaj, bez ljudske intervencije. Odnosno, dakle, da u okviru tih smart kontrakta, u okviru logike neke na programerskom nivou, ti definišeš koje su to interakcije, koji su mehanizmi kako mi kao organizacija se dogovaramo oko nečega, kako donosimo odluke i onda da prosto to može da bude potpuno, da kažemo, automatizovano. To rekao bih da smo daleko od toga i da prosto način naših interakcija je opet dovoljno to je veoma kompleksan da ne možemo da ga preslikamo tako lako ovaj, na kod i da predvidimo da organizacija u tom kontekstu bude autonomna. Tako da može da bude malo misleading ta definicija šta bi zapravo DAO predstavljao. Ali opet kažem, ako napravimo sad neku paralelu sa organizacijama koje možemo da vidimo da već funkcionišu, razmišljamo o tome koji su zapravo njihovi limiti. Postoji recimo isto onaj Dunbarov broj koji kaže da čovek može da ima do 150 konekcija u svom životu koje su mu značajne, koje su mu smislene da sa nekim uspostavi, dakle dublji zapravo odnos i da mu je stalo do tog odnosa. I onda ako iz tog broja 150 mi uzmemo i eliminišemo porodicu, prijatelje i tako da neki ovaj, da kažemo, uži krug ljudi sa kojima čovek nema nikakav poslovni, da kažemo, odnos, dolazimo do te neke cifre od možda 70 plus minus ljudi koji mogu da ostanu na kontu poslovnog odnosa. I onda sam ovaj upoznao da postoji ono firma koja donese zapravo odluku da kada naraste toliko, naraste na 70 ljudi, svesno se pocepa na više entiteta, više pravnih entiteta, koji bi onda nastavili da funkcionišu koliko je to moguće nezavisno. I sad kad posmatramo i nas, opet kažem, kao venture builder, mi smo suštinski, to jest imamo želju da imamo različite entitete od kojih svaki ima svoj fokus, ali koji su opet na neki način dele benefite toga što su deo iste zajednice i mogu da imaju neki deljene resurse koji svima pomažu. Tako da filozofija, da kažem, može da bude slična za skaliranje, jer svako je autonoman, za svakog postoji odgovornost na nivou šta može da
u kojoj oblasti, da kažemo, deluje i zašto je odgovoran, šta gradi, ali sa druge strane mogu da se međusobno dopunjuju i da postoji ta neka network ekonomija da jedni drugima pomažu i rastu zajedno. Reci mi samo, čisto samo do kraja da razjasnimo, ti si sad pomenuo si mi, ajde da kažem, tu neku opasnost da se pretrsa sa tom birokratijom. Da li postoje još neki, da kažem, problemi ili izazovi kada je ovaj koncept u pitanju? Pa, jedan problem je sigurno kako da animiraš dovoljan broj ljudi. Dakle, kako da kada treba doneti neku odluku, kako da ljudi budu zainteresovani da učestvuju u donošenju te odluke. To je jedan problem. Drugi problem je kada ljudi zapravo treba da donesu odluku kako da osiguraš da oni imaju dovoljno informacija, ali sa druge strane da imaju i dovoljno domenskog znanja da bi zapravo donosili, diskutovali na tu temu i doneli neku odluku. Jer mi smo, da kažem, to isto prošli kroz ovu radikalnu transparentnost koju sam spomenuo. Dakle, otvoriti samo ljudima financije nije dovoljno, jer da, ljudi imaju pristup tome da mogu da uđu u budžet i mogu da uđu u bilo koju pojedinačnu stavku, ali je ljudima bitan i kontekst. A čak i kada im daš kontekst, pitanje je da li nekome to znači, da li ima dovoljno razumevanja za te finansijske odluke i tako dalje. Tako da može opet da kažem da se napravi paralela. S jedne strane ti je bitno da ljudi budu uključeni u donošenje odluka, ali ne svi ljudi, nego možda pravi ljudi, i onda kako ti zapravo granaš te odluke koje treba doneti. Tako da ne odeš u stranu birokratije, ne odeš u stranu da se svi pitamo za sve, a onda opet s druge strane budeš decentralizovan i osiguraš da si promislio ono što je ključno za dalje kretanje organizacije. Reci mi sad, kada pričamo o uključivanju drugih, drugih zajednica u organizaciji, ono, koji tu sve mehanizmi postoje? Kad pričamo o uključivanju članova kao takvi, pa članovi sad mogu da predstavljaju i individue, a mogu da predstavljaju i zajednice, kao da što si spomenuo. Dakle, rekao bih da je prva tu stvar koja je ključna da imaš sam token koji ti predstavlja određeni mehanizam kako ti možeš da učestvuješ u glasanju. Na neki način ti postaješ shareholder, odnosno postaješ deo vlasničke strukture i imaš neka prava koja ti taj token donosi sam po sebi, jel tako, ono kako si zamislio da funkcioniše ekonomija i potreba i za tvog, onda kažemo, ono model donošenja odluka. Tako da rekao bih da token sam po sebi bitan s jedne strane za donošenje odluka, sa druge strane on ti može biti i mehanizam plaćanja, opet ukoliko si kreirao projekat koji ima određenu vrednost koja je prepoznata i eksterno van, dakle, samo tvog ekosistema, on ima neku svoju i monetarnu vrednost, je li tako? Zatim imaš modele kao što su grantovi koji omogućavaju da ti uvučeš nove igrače u svoj ekosistem, da ih privučeš da zapravo grade u okviru tvoje zajednice, u okviru tvoje organizacije, gde ti prosto raspisuješ, znači šta ti je zapravo potrebno, i otvaraš ljudima da mogu da apliciraju ili na određene teme ili sami možda čak i da predlože teme, i onda odlučuješ o tome šta je tebi zapravo tu vredno i bitno. I imaš recimo airdropovi su jako zanimljivi i objedinjuju više tu stvari, zato što airdrop je mehanizam gde ti po određenom kriterijumu koji odrediš nagradiš svoje rane članove i spustiš token na njihove adrese, odnosno podeliš im taj token kada ga lansiraš. Nedavno je bila situacija da je jedan projekat podelio tokene svim programerima koji su imali contribution
Znači oni su uradili analizu kroz GitHub koja je zapravo imao contribution ovaj, u značajnim Web3 projektima, konkretno ovaj, u Ethereum zajednici, i onda su na osnovu toga podelili developerima tokene, odnosno omogućili im da mogu da dobiju tokene. Jer ti na taj način zapravo širiš pool ljudi koji je zainteresovan za tvoj projekat, koji odjednom kreće da prati okay, šta se sve tu zapravo dešava, šta je tu trenutno aktuelno, šta se traži, gde bih ja mogao da kontributujem, da li će ova cena ovog tokena da skoči, da bi cena skočila, ali te mi logično treba da proizvedemo neku novu vrednost. Dakle, odjednom si uključio veću publiku koja je stalo do toga kako će tvoj projekat zapravo da izgleda. Tako da kad pogledamo sam taj token kao mehanizam, pa zatim način kako ti zapravo možeš da distribuiraš onda taj token i da uključiš različite ljude u svoje neke planove ili uvedeš zapravo da kreiraju te planove zajedno sa tobom, je dosta zanimljiv i atipičan verovatno za nekoga ko nije tu u samom Web3-u. Dobro, sad, ovaj, ajde sad moram priznati, sad i meni postaje ovaj, sve jasnije, ali sad ajde mislim da, ovaj, da ćemo sad u sledećoj stavci razgovora to još onako dati malo više konteksta ovaj, vezano za Web3, a to je spajamo tematiku Web3-a da organizacija o kojima smo pričali do sada i investiranje. Suštinski, da li je Atik 42 jedan tip ovaj, takve organizacije? Atik 42, dobro, ima želju da postane. Ima želju da postane. Ima želju da postane ovaj, jedna takva organizacija. Mi smo se dosta igrali, dakle, sećaš se pre godinu dana, otprilike smo mi lansirali Atik 42 i tada smo ti i ja pričali baš o tome kako smo zamislili da taj venture builder izgleda. I prošlo je dosta zanimljivih ovaj, godinu dana i dosta iteracija oko toga kako bismo mi zapravo mogli da koncipiramo naš model rada sa founderima, odnosno sa startupima njihovim, koje programe da im pružimo i tako dalje. I sad interesantno je kad posmatraš šta je tebi potrebno u ranoj fazi za uspešan startup. Normalno postoji faktor sreće, postoji faktor tajminga, postoji faktor, ključni faktor tima, kakav imaš ideju itd. Ali postoje neke stvari koje mogu tu da pomognu ili da povećaju, da kažem, ove šanse. I onda smo se fokusirali na to šta je to zapravo što bi moglo da pomogne i šta je to što bi moglo da poveća šanse jednom startupu u Web3 svetu da uspe. Jedno je definitivno pristup finansijama. Dakle, da imaš neki inicijalni kapital koji ti je potreban da možeš da tu ideju validiraš, izneseš na tržište i da dođeš do neke rane trakcije. Drugo je pomoć u rešavanju specifičnih problema na koje naletiš, jer ti treba da budeš kao preduzetnik jako brz, jako ono, spreman da, ono, okretan i spreman da menjaš tu svoju ideju, ali kada udariš, kada imaš mali tim ili kada si možda čak i sam u toj priči, nemaš svu ekspertizu koja ti je potrebna i onda je vrlo bitno da ti kada naiđeš na problem možeš brzo da ga rešiš i da ideš dalje. Tu je naravno i mentorska pomoć ključna kao takva. Smernice, kontakti do kojih možeš ovaj, da dođeš, i to su, da kažem, neke stvari koje mogu da ti naprave značajnu razliku, pogotovo u toj ranoj fazi. E sad, mi smo koncipirali naš ekosistem i našu strukturu na taj način da može da ti pruži to. Ali gde takođe nastaje često problem u praksi, imaš neke, to nisu venture builderi, više su, da kažem, akceleratori, inkubatori i tako dalje, koji zbog prevelikog rizika koji preuzimaju, uzimaju takođe i veliki procenat da bi jednog dana imali svoju neku matematiku i naplatili se. Ali zbog tog velikog procenta, oni onda kasnije praktično ograniče startupe da investitori ne žele da rade sa njima. Dakle, kad vide taj cap table i kada kažu, ok, ovde ti se nalazi taj i taj igrač,
mi zapravo ne želimo uopšte da uđemo u nikakvu diskusiju. Možeš imati sjajan tim, sjajnu ideju i tako dalje, ali prosto to je neki red flag za njih. I onda je jedna od stvari kojom smo se bavili, kako mi zapravo da napravimo model koji će da bude uslovno rečeno fair za sve, odnosno da ćeš ti uključiti sve ove igrače koji su ti potrebni, i mentori, i investitori, i startupi naravno, u sve ih objediniti na jedno mesto i napraviti program gde će svako da bude incentivizovan da taj program uspe, odnosno ne program nego tvoj startup ultimativno, a gde će biti, da kažemo, ono inkluzivan, da nikome, da nikoga, da niko nema osjećaj kao da je ono zeznut u toj celoj matematici, u toj celoj priči. I tu zapravo dolazimo do sad, da li dao kao pravna forma ili ne, ali pričamo o tome da je model razmišljenja sličan. Dakle, ti imaš različite igrače tu koji su ti potrebni. Nekako smo to koncipirali da ti kad posmatraš kao startup imaš u suštini pristup programu s jedne strane i imaš pristup različitim vidovima investicije. Jedno je klasična investicija kao takva, drugo je nešto što zovemo bounty pool. Zašto taj bounty pool? Zato što on ne uzima nikakve equity svoje strane. Dakle, dosta više podsjeća na ove grant modele. Zašto je to bitno? Zato što onda neki drugi DAO ili neki drugi ekosistem može doći i reći, ok, nas zanima da privučemo ove vaše startupe u svoj ekosistem, mi ćemo staviti pare u taj bounty pool. Praktično kroz taj bounty pool mi ćemo realizovati svoj model grantova, jer je nama bitno, što smo malo pre spomenuli, da što više developera dođe u naš ekosistem i da što više developera radi na razvoju aplikacija u okviru ovoga što mi gradimo. S druge strane imaš investitore koji stavljaju pare direktno u investicioni pool i oni stavljaju to po nekoj njima poznatoj matematici koja ono, je u visi svetu manje više poznata, dakle nema nekih sad tu neprijatnih iznenađenja. Imaš mentore koji su ti ključni za sam program i predavače, imaš onda opet ovaj tim i steering committee koji je delegiran od strane investitora i onda su ti tim, steering committee, mentori incentivizovani na način koji je dosta sličan, opet kažem, visi i svetu kroz onaj carried interest, tako da svi na neki način rade u službi toga da taj startup uspe i svima je bitno suština, a suština je upravo u tome, dakle ne pričamo sad o, kažem, formi, nego matematika je nekako poznata svima, niko nema osjećaj da je u toj celoj matematici skrajnut, da ostavljen po strani ili da prosto kasnije ako ulazi u igru da ta igra nije fair, ali ti pripremaš te startupe da mogu da izađu što pre na tržište, da mogu da dođu do prvih korisnika, da validiraju taj svoj proizvod i da sutra kada budu dizali narednu rundu investicija, to opet bude jasno svima po kom modelu je funkcionisalo. Pazi, meni je ceo ovaj koncept sad nakon ovog dela razgovora vrlo jasan i vrlo logičan. E sad, mene sad interesuje da se vratimo na Srbiju, gde se mi nalazimo u celom tom konceptu, prosto Web3 zajednica, a kako to izgleda u svetu, koliko smo mi tu, mislim, mi nekako ono važimo da uvek, da uvek lako ukačimo te neke nove tehnologije i nove stvari i da nam ono kliker prosto u toj digitalnoj zajednici brzo radi ta, bar ono što da kažem koliko ja pratim, cela ta Web3 zajednica je jedan od segmenta tog IT ekosistema koji je možda najbrže ono rastao. Gde se mi tu nalazimo u odnosu na svet i kako uopšte izgleda danas Web3 zajednica u Srbiji? Da. Dobro, kad pričamo o zajednici, to je interesantno pitanje, rekao bih da je zajednica vrlo fragmentisana, odnosno decentralizovana, ali tu ima nekih priča koje su po mom mišljenju zaista sjajne. Opet da se vratimo, imali smo sreću kao ekosistem da budemo dovoljno rano i da zahvaljujući tom ono, Lemon emailu koji sam spomenuo, ali i nekim drugim projektima, da dođemo na svetski radar, jer u tom trenutku
globalno tržište nije bilo veliko. I onda sama činjenica da mi imamo samo 6 miliona ljudi nije igrala, nije bila presudan faktor. Izvini, jer smo imali veći broj ljudi uključenih u industriju, kažem, kada to prosto nije bio još uvek trend. I onda su iz toga izašle neke uspešne priče, neke uspešne kompanije. E sad, sam Web3 i sam, ajde kažemo, blockchain ekosistem ne postoji kao neka unificirana priča, dakle postoje ljudi koji su isključivo u Solana ekosistemu, ljudi koji su isključivo u Ethereum ekosistemu i tako dalje, koji možda se često i neće sresti na istim događajima, niti raditi sa istim ljudima i tako dalje. Ali sa druge strane, opet kažem, zahvaljujući tome što smo bili rano i što imamo zaista solidan broj uspešno globalno prepoznatih firmi u ovom ekosistemu, postoje tu i neke sad super stvari koje su proizašle odatle. Jedna jako bitna stvar jeste da imamo taj sad drugu godinu za redom će se realizovati Belgrade Blockchain Week. U okviru Belgrade Blockchain Weeka svakako imamo ETH Belgrade kao veliku, najveću konferenciju, ali imamo i druge događaje koji se dešavaju, koji su okrenuti, dakle, publici koja nije samo, da kažemo, u Ethereum svetu, tako da će se tu organizovati, ne znam, Rust Summit i Security Summit za Security Web3 svetu. Ja sad mogu da najavim da ćemo organizovati Zero Knowledge Day kao jednodnevnu konferenciju za tu oblast. Tako da kažem da nekako ta nedelja predstavlja skup događaja kada bi Beograd stvarno trebao da bude centar dešavanja i da očekujemo tu veliki broj ljudi koji će doći iz inostranstva i da je to ono super prilika da se mi predstavimo kao ekosistem gde se nalazimo i kakve sve ovde priče postoje. Pored toga imamo super klaster koji, dakle, imamo projekat Srbije Inovira koji je podržan od strane USAID-a, ICT Hub je nosilac tog projekta i onda su bila 4 klastera koje su se takmičile u pilot fazi. Prošle godine Web3 proglašen za pobednika jednog od ta 4 klastera, tako da trenutno radimo na tome da uspostavimo prosto strukturu kako taj klaster može da nastavi da živi u budućnosti, ali ono što je jako zanimljivo to je da smo među prvima u svetu koji rade neki takav model i koji mogu zapravo da često dobijamo i upite da podelimo svoje iskustvo kako super klaster funkcioniše i kako mi zapravo pomažemo domaćem Web3 ekosistemu, jer neke druge države hoće da repliciraju taj model i to naše iskustvo iz prethodnih godina. Tako da u okviru toga se, dakle, dešavaju različiti edukativni programi i podrške različitim ekosistemima, različitim zajednicama. Tako da to je, rekao bih, opet pokazatelj toga gde smo kao celokupna Web3 zajednica, što smo prepoznati i eksterno od ljudi koji nisu direktno iz industrije i od partnera iz USAID-a kao potencijal ovde u domaću. Takođe, što je bilo zanimljivo, recimo prošle godine organizovan Blockchain Forensics Forum. Zašto njega često spominjem kada pričam s ljudima? Zato što je to primer konferencije koja je dovela neke potpuno nove igrače koji se ne kreću po ovim drugim događajima gde smo mahom tehnički ljudi, programeri i tako dalje, jer se tu pričalo baš o forenzici i primeni blockchaina u istragama, tako da je, da kažem, to neka skroz opet drugačija publika, otvorila je ljudima vrlo jasno, je otvorila na jednu novu potpunu perspektivu i dovela neka velika globalna imena opet u Srbiju, a za temu koja do tada uopšte nije bila na radaru. I rekao bih da takvih priča ima dosta, i da su nam takve priče baš potrebne, gde ćemo
pokazivati ljudima praktičnu primjenu u određenim sektorima šta ta tehnologija zapravo može da promeni i na taj način dovesti neki potpuno, da kažem, nove ljude u industriju. E sad, ovo si mi sad zainteresuo, ono, meni forenzika, ono, ovaj, lično vrlo interesantna, kao verujem, ono, i većini, ono, muškaraca koje se, ono, to loži na kriminalističke serije, sve to, ali, na primjer, nikad ne bi rekao da postoji, da kažem, tako jedna veza sa jednom tehnologijom, jer možeš, ajde kažem, za ovaj kraj ovog dela razgovora, samo da mi navedeš koje su to oblasti industrije gde možemo ono videti neku praktičnu primjenu Web3-a, blockchaina. Pa ono što je sigurno, što je tu domen interesovanja svakako, jeste praćenje transakcija i usaglašavanje zapravo sa regulativama pojedinačnih zemalja. Tako da to su ljudi koji pre svega su obučeni, dakle, za taj visokotehnološki kriminal i onda u okviru toga mogu da se bave i praćenjem toka novca, koji često, da kažem, uključuje i kripto. I onda alati koji su razvijeni za to pomažu u samoj istrazi. Van toga tu sigurno ima dosta, mislim, same kriptografije i primjena, opet kažem sad, ono, spomenuli smo zero knowledge kao takav, dakle kako zapravo kroz kriptografska rešenja ti možeš da razrešiš određenu, ajde kažemo da kroz kriptografska rešenja ti dokažeš da imaš određenu informaciju bez zapravo da tu informaciju izložiš. Jasno. E sad, za sam kraj razgovora, ja se ono smejem zato što nikako iz glave mi ne izbija priča o počecima i ono pominjanje Devane, jer kažem, ono, i otprilike tih nekih godina se izaukala web iz priča, pa smo već bili, da kažem, tu onako u zajednici, pratili sve šta se radi. Ima tome, ono, dosta godina. Pomenuo si sada super klaster i sa projektom Srbija inovira, imamo od samih početaka, ono, sa saradnju, kao i na digital konferenciji u Zrenu koja je bila, ali ajde sad za kraj razgovora bih voleo da ljudi i da naša publika od tebe čuje kao neko, eto, ko je tu od tog samog početka, ko aktivno učestvuje u razvoju te zajednice, ko radi na nekim ono konkretnim ono projektima, koje su to preporuke za ljude koji žele da uđu u Web3 industriju? Da. Mislim, to su vjerojatno, da kažemo, ljudi koji se interesuju, gledaju, a šta, a kako, šta prvo, da kažemo, ono, da pročitam. Ja sam, ono, zaboravio na početku ovog razgovora da napomenem da ste i ti, Mališa, meni u pripremi razgovora dostavili veliki broj linkova i resursa koje ćemo podeliti u opisu epizode za sve one koje ova tematika bude interesovala. Ono, to, da kažem, možda namerno nismo razrađivali, da ne bi ušli u te neke tehničke, ono, detalje, ali mnogo resursa će biti u opisu epizode. Ali evo, za kraj razgovor, onako, sa tvoje strane, ono što možeš onako sad iz glave da izbaciš, šta misliš, koji je to možda pravi put za ulazak u industriju? No, ja obično ljude prvo pitam kao šta je njihov željeni model učenja. Mi smo svoje vremeno u timu imali nešto što smo zvali KATE, gde smo svake nedelje prolazili iznova različite formate novog sadržaja. Ponedeljkom smo, recimo, slušali podcast gde svako odsluša svoju epizodu podcasta iz industrije koju odabere i piše neki takeaways i onda podeli sa drugim u 5 minuta. Onda smo sredom gledali kurs, tad gledamo svi isti kurs koji nam je bitan za tu određenu oblast i diskutujemo o tome šta mi možemo iz tog kursa da primenimo na naš posao, a petkom smo, svako izabere za sebe proizvod iz industrije koji je relativno nov,
uradi neki safari research tog proizvoda i onda predstavi opet drugima u 5 minuta do čega je zapravo došao. Dakle, uradi screen recording tog iskustva i postoji jasna struktura kako to kako se analizira i onda predstavi tu analizu drugima. I to je bio jako dobar model zato što je na primjeru malog tima dosta pomagao ljudima da amplifikuju, dakle, to što nas ima više, a nema nas, opet kažem, previše, i onda nekako u sat i po možemo da postignemo i da istražimo nešto i da predstavimo jedni drugima kada nas je petoro, šestoro, a imao je različite modele učenja. Zašto sad ovaj uvod? Zato što smo mi napravili pre, čini mi se, 2 godine možda Web3 Surf, kao portal baš sa tom idejom da ljudi mogu da filtriraju sadržaj na osnovu toga kako žele da uče, kako, to jest kako žele da konzumiraju stvari iz Web3 industrije. Dakle, da li želiš da slušaš, čitaš, imaš praktične vežbe, da li želiš neki sveobuhvatni sadržaj, da li želiš da uđeš duboko u specifičnu tematiku, koja je tematika i tako dalje, i onda filtriraš to svojim nekim potrebama. Jer prosto ima ljudi, dakle, koji ima, ne znam, kurs ne leži kao model i neko želi baš da čita knjigu i tomu tako govore. E sad, ako pričamo o tim različitim, dakle, modelima učenja, mogu da podelim nešto što meni prvo pada na pamet iz opet različitih segmenta. Kad govorimo o kursevima ili takvom modelu, definitivno ono što je bitno za ljude ovde u domaćoj zajednici jesu Web2.ipo i Web3 Akademija. Oba projekta podržana od strane superklastera koji sam spomenuo, gde Web2.ipo Akademija je dosta okrenuta ka ljudima koji planiraju da uđu iz Web2 industrije u Web3 i da im omogućite prve zapravo korake. A Web3 Akademiju sada razvijamo u dosta drugačijem konceptu, odnosno na prošlu godinu, gde će biti nešto što nalikuje na masterclass format. Podabrali smo, dakle, teme koje mogu da budu zanimljive za različitu publiku i da svaka ima neki svoj karijerni put, tako da cilj nam je da okupimo širu zajednicu i ljude koji su zaista domenski eksperti u tim temama, i da onda ponudimo ljudima jako visoko kvalitetan sadržaj koji će moći, dakle, čak i globalno da se predstavi. Normalno postoje tu i, ako pričamo o formalnom obrazovanju, postoje inicijative koje su super, da opet blockchain nalazi svoju primenu. RAF konkretno ima master program koji je usko vezan za financije i blockchain. Spomenuli smo različite meetupe i konferencije, normalno i van samog Belgrade Blockchain Weeka i van onih konferencija kojih smo se dotakli. Maltene u Beogradu jednom nedeljno može da se nađe neki događaj koji je relevantan za Web3 zajednicu. Mi se često trudimo da otvorimo vrata i našeg prostora i da tu se zapravo dešava cirkulacija ideja i da ljudi diskutuju na različite teme koje su im interesantne, bez obzira da li su to neki ekosistemi u kojima mi radimo ili ne, ali prosto zanimljivo nam je taj moment da se tu dešava to kruženje ideje, da se ljudi upoznaju. Imamo Web3 FM kao podcast koji je baš namenjen za domaću, odnosno regionalnu publiku primarno. Mm-hmm. Često su nas pitali zašto to ne prebacimo na engleski i možda prosto nekad u budućnosti krenemo tim putem, ali ovo do sada, prethodnih godina, je nekako sve bilo okrenuto ka tome da pomogne ljudima iz našeg okruženja da uđu u industriju. Zatim može da bude interesantno gledati različite istraživanja. Tu, recimo, a16z ima svoj portal a16zcrypto.com i oni tu izbacuju opet svoje neka predviđanja kao investitori, šta je njima interesantno, i često predstavljaju neki siže određenih tema u koje neko želi da uđe sa dosta referenci.
I normalno za ove ljude koji vole knjige kao ja, tu bih definitivno na prvom mestu preporučio Antonopoulosa. On ima Internet of Money, ima Mastering Bitcoin, Mastering Ethereum, kao knjige koje su dosta dobre za, ajde da kažemo, ono razumevanje u samom početku. I nedavno je izašla knjiga Chris Dixona, Read, Write, Own, koja je zaista sjajna zato što konceptualno predstavlja upravo šta tehnologija donosi i kako menja kako sam ono blockchain industrija, kako menja ove različite industrije oko sebe. Mi ćemo svakako ostaviti ono linkove i potražit ćemo ono sve ovo što si naveo, pogotovo knjige, da imamo eto kao spisak nekih resursa znanja. Što se tebe generalno, ono vašeg tima tiče, to znam ono da vrlo često nesebično delite znanje i iskustva i što si pomenuo u vašem prostoru, ali moram priznati da me ovo jako prijatno iznenadilo da u okviru ono neke visokoobrazovne institucije da je neko prepoznao važnost i atraktivnost ono tematike da uvrstio, da kažem, u svoj kurikulum, u program, kada je u pitanju Rafi, master program. To mi onako, za to nisam znao, a da kažem, nekako mi je svetla tačka da neko u okvirima ono akademije ima sluha i za nešto što tek dolazi. Da, mi imamo nekoliko ljudi koji su nama bliski, koji su prošli kroz taj program i prosto svi imaju samo reči hvale. Takođe smo, mislim, i mi učestvovali i kao predavači na nekom od tih, u okviru nekog od tih programa, a normalno i savjetodavno da damo neki ono tu sens sa naše strane, ali definitivno jeste bitno kada pričamo o tome, industrija se jako brzo kreće i onda danas smo se dotakli kako bi mogle da izgledaju organizacije u budućnosti, s tim da normalno postoji ozbiljan deo koji je vezan i za to formalno obrazovanje i za mlade koji kroz taj kanal prvi put dolaze u dodir zapravo sa industrijom, tako da je i nama bitno da tako nešto, da kažemo, postoji i ta bliska saradnja sa različitim naučnim institucijama i sa fakultetima gde može da se dođe direktno, dakle, do studenta i da im se pomogne opet u tim nekim ranim fazama prepoznavanja smernica i šta je zapravo bitno da im se uštedi vreme i da se onboarduju, dakle, u industriju. Tako da svaka takva inicijativa koja prepoznaje važnost, mislim da je za svaku pohvalu. Meni je drago što ste vi Digitalk prepoznali eto kao mesto gde još možete da podelite deo vašeg znanja i iskustva, iako imate i vaš podcast koji isto, da kažem, vrlo slično kao i naš nekako targetira tu regionalnu zajednicu, ali ti ja smo se ono, sam si rekao, pre 4-5-6 meseci smo pričali na ovu temu. Meni je zaista važno da prosto na našem ono kanalu u okviru celog tog sadržaja koji kreiramo imamo nešto što je vrlo aktuelno, a meni znači da neko relevantan kao što ste ti, Mališa, podeli nešto što je vezano za vaš rad, za industriju i ono što ja uvek volim da kažem, da podelite nešto što mislite vi da je važno. Tako da i ja sam ti zahvalan što si meni učinio ovaj razgovor lakim danas, iako sam se inicijalno bio malo uplašio od tematike, zato što ja sam možda tu negde na tom web 2.5 kao ova akademija, tako da od danas u web 3 od danas u web 3 sledeće nedelje epizoda i sa Mališom i onda možemo kažem ono da sam masterirao, ono. Tako da hvala ti veliko za posvećeno vreme, za pripremu i za ovaj razgovor. Eto, nadam se da ćemo dati mali doprinos da vaša zajednica takođe raste i da svi oni koji su zainteresovani za ovu tematiku mogu da prošire znanja kroz ovo što smo ti ja danas pričali i što ćemo sledeće nedelje u narednom razgovoru. Hvala tebi puno, Vlada. Hvala od srca.
Dragi prijatelji, gledaoci, slušaoci, ovo je bila prvo dve epizode koje smo posvetili tematici Web3-a i blockchaina. Ja se nadam da svi vi koji ste zainteresovani za ovu temu, da ste ponašli, da ste našli nešto konkretno što vas interesuje. Petar je neko ko je vama, da kažem, vrlo dostupan, često deli znanja i iskustva na konferencijama, meetupima koji sami organizuju. Evo sada imate i na Digitalk podcastu deo tematike vezan za Web3. Podelili smo dosta resursa sa vama, izvora znanja, tako da pogledajte i u opisu epizode linkove koje vam ostavljamo, pa smo tu za vas ukoliko budete imali bilo kakvih sugestija i predloga kako da u nekim narednim epizodama širimo ovu tematiku ili ukoliko želite da predložite nekog sagovornika da čujete koji takođe može dati doprinos na temu blockchaina i Web3 tehnologije. Na samom kraju, naravno, napomene kao i sa početka epizode, pretplatite se naš kanal ukoliko niste do sada, kliknite na zvonce kako biste dobili notifikaciju kad izađe svaka nova epizoda, pratite nas na društvenim mrežama jer smo tu najaktivniji, a svi vi koji želite, koji više volite da slušate podcaste, napomena da smo prisutni na svim streaming platformama. Veliko hvala svim kompanijama koje su prepoznale vrednost u onome što radimo pod okvirima Digitalk podcasta i podržale naš rad. Ja bih zahvalio našim partnerskim kompanijama, Raiffeisen banci, Ananas e-commerce-u, kompaniji NIS i Ideja online prodavnici. Pominjemo Ideju, ne zaboravite na promo kod 1000digitalk, a veliku zahvalnost dugujemo naravno i našim prijateljima Bivic Aktiva Brain Level Up Booster. Više ovim suplementima pogledajte u linku koji vam ostavljamo takođe u opisu epizode i naravno drugarima iz izdavačke kuće Finesa, koji će dvoje vas koji budete najbrži sa pitanjima na ovu epizodu i da kažem komentarima, nagradit ćemo sa dva primjerka knjiga iz opusa Finesinih izdanja, a za sve vas ostale ostaje da važi promo kod Digitalk koji na Finesinom sajtu omogućava 10% popusta na već onako snižena izdanja. Vidimo se i naredne nedelje i naredne nedelje pričamo na ovu temu, tako da ne propustite i sledeću epizodu. Vidimo se, ćao!